vivo. Ma kako me ova pogodila? Znaš ova, znači treba me pogodila, a nam pojma kako. Ja nisam baš vidio da me napogodila. Tvoj ignite traje 13 godine. Bleee. Traje će meni... Čekaj tu ninja, e nis treba još ići. Da je, okej, doći će. Doći će. Pa će sad kriti strašno od tebe. Uuuu. Vidim, vidim, stan tu kod zida, stan kod zida, stan kod zida, kod zida. Gledaj, tali, kakav si ti tali na tanani. Od kod zida. Stoja nisi udaro da bi... Al de je ubi onda. I ona vija i dalje i tebe. Evo vidi. Ne mogu ju ni ubit. Stoji 5 minuta pored ovog mog spela. Nisam ja... Zek majke te pele. Pa dobro sam se spodio, šta s druga? Žao, ne mogu ništa. Jedan će pojest ove na midu topu i ovo, malo ne mogu ništa. Vidi hvata klona i kopačka. Neš, ili si prekineš. Svarno? Da. Kad baciš drugi spell neki, onda ti se odmah prekine. A, okej. Kakav troll. Hardcore. Pojela. Kako? Pa... Pa sam stojiš, nisi pomislio se pobaknu. Ja sam konjan roko sve. Nisi. Ti se retardiran, ti se trebaš ići ubit bož. Gdje je samo evo nek te Nikola kaže? Pa Nikola je bio pored. Nikola, jel on, kad sam ja ulto, jel on ikog rogo, ikog? Sad ti reći. Prate, istrano, nisam gledao. Jesi snimao? Da. E, vidit ćemo.